Zdravo. Kako se zoveš? Anastasija. Anastasija. Bravo, Anastasija. Reci mi koliko imaš godina? 7. Ideš u prvi razred. Obično devojčice upisuju neke druge sportove. Odakle ti na fudbal? Ne volim. A? Ne volim druge sportove. Voliš, ne voliš druge sportove. A fudbal voliš? A ko te uveo u fudbal? Ko ti je pričao da je fudbal lep sport? Tata. Tata. Jel ti je tata fudbaler bio ili? Ne znam. Jel imaš tu drugarica još sa kojima? Jel ti je lepo ovde? Da. Jesi ranije bila na božićnoj školi? Nisi, sad si prvi put. I super ti je. Hoćeš da igraš fudbal? Hoćeš. Za koga navijaš? Za Partizan. Za Partizan. Bravo.